Mora napravimo plan danas. Nema plana. Kako nema plan? Plan je, ti si onako sa nama ako hoćeš, ako ja, Petrući i Rodni, a ovi sami što se mene tiče. Da, pa na nas sam i mislila. Ti samo kažeš šta tebi treba, daš pare, ti nisi... Pa dobro, pomoći ću vam, ajde. Neću sam raditi, da se ne znam. Neću mi, a? I, jesi čuo svi šta mi je rekao? Ne, nisam čuo sve. Ne, da nema, oni bih zadnju sredu, brate. Rekao mi je, ja kažem, brate, da, ja kažem, ajde, znači, vas dvoje ležite između dve osobe, kao par na pola kreveta. To su pravo, brate, znam da i sam. Znači, ajde, i sad Bane ponudi da im daju Sana i on taj krevet, a Bane i ona da se premesta ovde i bolje naša stara se više družimo nego s njih dvoje, razumeš? Još to jede puno nego što sam priča o Sani, brate. A nećeš ti nas da pomeraš odavde? Ja kažem, brate, koja poenta, ono, ni sa kim ne blejite. Znači to je, ti si samo jedna ljubomorna jadnica, znači sam joj 10 puta bolje riba od tebe. Koga? Meni Tamara, sine. Da. Ja sam ljubomorna, ona 10 puta bolje riba od mene. Ja kažem, drugarice, o čemu ti pričaš? Ne, ti si, kaže, ti si samo jedna kompleksašica koja je tužna zato što ovde neće niko bude s njom i nema vezu. Da, ajde, pokud je ženska svađa.